Dobrodošli na According to Kristina podcast. U ovom prvom izdanju, odnosno u uvodnoj epizodi podcasta, želim da podelim sa vama neke osnovne stvari, kao što su o čemu je uopšte ovaj podcast i neke tehničke informacije. Koliko često će podcast biti objavljivan, koliko će trajati, koja će biti periodika, koja je forma, kako dalje možete da pratite. Što se tiče samog podcasta, on će biti na slične teme kao i According to Kristina blog. Ukoliko još se niste priključili gomili čitalaca koja prati ovaj blog, možete nas posetiti na accordingtokristina.com. Blog postoji već u ovom trenutku preko 4 godine i mesečno broji preko 7000 pregleda, specifične teme usmerene ka onima koji vole da čitaju o ličnom razvoju, finansijama, putovanjima i uopšte lifestyle-u. Vratimo se na podcast. Znači, reč je o podcastu koji će pratiti dosta tema kao i sam blog. Za neke teme mislila sam da će biti lakše da o tome pričamo nego da o tome pišem. Odnosno, mislim da će biti lakše onima koji vole više da čuju neku informaciju nego da je pročitaju ili im čitanje predstavlja gubljenje vremena. Podcast je namenjen da traje do 45 minuta. Znači, znam da vam pažnja ne drži previše, tako da sam prilagodila epizode da budu do tog trajanja. Međutim, naravno, neke teme će iziskivati nešto duži vremenski period pričanja, ali nadam se da vam to neće smetati. Što se tiče same periodike, According to Kristina podcast planiran je 2 puta mesečno. 2 puta mesečno ću sa vama pričati, odnosno ja ću pričati, a vi ćete, nadam se, komentarisati posle, o nekim važnim temama koje se tiču života, posla, ličnog razvoja, poslovnog, odnosno karijernog razvoja, ličnih finansija i svim onim problemima sa kojima se susreću odrasle osobe svakodnevno. Što se tiče same forme podcasta, moći ćete da ga čujete, a zatim moći ćete neke najvažnije stvari da pročitate u nekom mini transkriptu ispod podcasta, gde će biti dati neki linkovi ukoliko sam nešto spomenula, neki alat, neki sajt i nešto slično. Podcast možete pratiti na zvaničnom sajtu According to Kristina. Dalje informacije ćemo dostaviti na kojim sve servisima za podcaste će moći da se prati. Što se tiče generalnog sadržaja na blogu i na podcastu, saznajte na vreme kada izađe nešto novo. Možete dobijati mesečne preglede podcasta i bloga tako što ćete se prijaviti na newsletter According to Kristina, gde ću jednom mesečno izbacivati otprilike šta je sve to objavljeno u tom mesecu na blogu i na podcastu. Jako se radujem našem druženju. Ovo je nešto što se pripremalo neko već vreme, tako da bih voljela da vas sve pozovem da podelite ovaj podcast sa nekim kome će se to možda svideti i da se prijavite na newsletter, a mi se čujemo u sledećoj epizodi.